Taj naš kolega je tako, mi u početku nismo ni znali da li je to dečak ili devojčica, znaš, ovako, obučno kao muško, a posliva kao devojčica, znaš. I dete, malo po malo, vidim ja, gledam ja, Paki igra njegovu partiju, taj naš kolega, igra njegovu partiju i već dolazi u težak položaj. Ja igram svoju partiju, ali sad više pažnje obrešem ovamo, ali ja sam sebi mogao da zovem položaj, ja sam imao nadboljšenu poziciju i spreman sam da uzem čoveku dao. Gledam njegovu poziciju, vidim Paki lagano ostaje bez skoka, ostaje bez lopta, 2 poteza pred mat, a dete jedva ima 7 godina. Devojčica. To je bilo ubi Bože. Pa kaže ono, jako dete, ali podcenio si ga. Ne smeš to da radiš, toga u ligi nema. Podcenjivanja nema u ligi, tako smo mu rekli. Od tada pa nadalje, nikog više nije podcenio. Pa taman da mu dođe i mala beba, što bi se reklo na šašalu nastavila. Više nema podcenjivanja. Najopasnije je u šahu podceniti nekoga ono preko puta, makar on bio i ovoliki. Jer mi imamo jednu devojčicu ovdje u Zajčaru, zove se Stefana Milenković, koja već u 10. godini ima jaču titulu od mene, titulu MK. Ja imam titulu prvog kategornika u 40 godina, a ona titulu MK u 10 godina. Pa je mene stavila na takve muke prilikom jednog susreta ovdje također u kupu, da sam ja morao da upotrebim sva poznata i nepoznata sredstva da bih je dobio. Na takve muke me je stavila da jedna greška mogla da bude surovo kažena. Posle smo analizirali tu partiju na kompjuteru. Analizirali smo je. Bilo je izgledano, ali samo zato sam ja iskusni, to je iskustvo pomoglo. Ali ne može stalno pomoći kad žrtvuješ materijal. Tu pomoći nema stalno, ako ga preko mere žrtvuješ. Tako da ne smeš podceniti nikoga preko puta 100. Inače, to se vrlo oštro kažnjava, čak što više surovo, zbog toga se gubi mesto u ekipi, zbog toga se gubi mesto ne samo u ekipi, nego se gubi mesto i kao selektor i pada ti rejting i sve ostalo što ide uz to. U šahu je više nego igde izraženije ono, podceniš li ga propao si i nema šansu za popravljanje. U ostalim sportovima može da se koriguje to, imaš vreme, u šahu ga nemaš. Nemaš ga, u turnirskoj partiji ga nemaš na 4 sata, a kamoli na 5 minuta gde pada zastavica, a imaš materijal manje.